Jedna od najkritičnijih tačaka tokom 2014. godine bio je most iznad reke Kolubare u blizini Tamnavskih kopova. I pored toga što je Kolubara u blagom porastu, opasnost je od izlivanja nema. Kao što vidimo sad, nivo vodostaja je na nekom normalnom nivou u granici redovne odbrane od poplava, trenutno opasnosti nema. U slučaju većih padavina, meštani okolnih mesnih zajednica strahuju da će nivo Kolubare porasti, za sad da oni su bezbedni. Oči meštana mesne zajednice Veliki Crljani tokom protekla dva dana uprete su u reku Kolubaru, od koje zavisi i porast vodostaja njenih pritoka, koje mogu ugroziti domaćinstva u ovoj mesnoj zajednici. Imamo tri kritične tačke, to je sliv Jagodinca, onda imamo dole u sliv Botinčev kanal, imamo ispod termoelektrane Veliki Crljani. Zadovoljavajuća situacija, još može da to kaže izdržimo, a nadamo se u popodnevnim satima moguće da već malo negdje prokine, tako da ćemo mi odmah delovati i to sanirati. Ima mnogo kanala, velik je to sliv koji obuhvata i sve ide u Turiju, a i Turija narasta, tako da postoji mogućnost da se vrati voda u deo sela. Pored Kolubare ide i otpadna voda iz Vreoca i tu je problem veliki, gdje već je nivo crne vode u odnosu na naše kanale koji se ulivaju u crnu vodu. To automatski znači čim naraste crna voda, podusporit će naše kanale i vratit će vodu u Crljenu. Znači imamo neke dogovore i najave da ćemo to da prokopamo, ali za sad još ništa nismo uradili po tom pitanju. Ja se nadam da neće biti toliki porast, ali očekuje se porast. Mi možemo da izdržimo još sigurno dan, dva, što kaže. Sve je pitanje koliko će ona da naraste još. Posle toga ćemo da vidimo šta ćemo, preduzet ćemo neke mere. Već smo preduzeli neke mere, mesna zajednica dežura, znači 24 sata je dostupna građanima. Imate i broje telefona gdje mogu naši građani da se jave. 816-1495 i još 1-063-247-292. Znači, tu mogu dobiju sve informacije i znači, u što kraćem roku mogu da dobiju neku pomoć. Ispod upozoravajućih granica je i nivo reke Peštan u Vreocima, nedaleko od mesta gdje u maju 2014. godine probio nasip. Vidite, nivo Peštana je u porastu, ali to nije ni malo strašno kako je bilo nekad. Nama je tu Peštan izbio pre jedno 500 metara pre ovog mosta i oplavio Vreoce. Trenutno je sve super, tamo u zaseoku Kusanja prema Velikim Crljenima tu su bile velike opasnosti zato što ta voda koja se sliva sa našeg brda nema gdje da ode prema Kolubari zato što je Beograd put, kad je radio put kroz Velike Crljeni, podigao tu cev koja je sad na mnogo višljem nivou i onda voda se tu zadržava i tu je poplavilo 2014. 7-8 kuća. Među prvima u celoj zemlji, dan ranije pre nego što je poplavila i Kolubara i Peštan. Ovo je sad dobro, kiša je stala, nadamo se da neće biti nekih velikih padavina zato što je sad zemlja natopljena vodom i to može da dovede stvarno do problema. Da li je do sada bilo ugroženih domaćinstava, da li vam se neko obratio za pomoć? Pa nije, za ova dva dana nije niko, mi smo kanale kroz Vreoce pročistili i proširili još pre 3 godine posle onih poplava, tako da nema tu opasnosti neke velike. Jedina je opasnost bila od Peštana i od Kolubare, ali za sad, kao što vidimo, nivo je u porastu, ali nije ništa strašno. Jedina opasnost predstavlja novi talas padavina, ako ih bude. Ako ih bude, nadamo se da neće biti nekih velikih padavina, jer kao što kažem, natopljena je zemlja, sad već više sva voda bi se slivala u tokove reka i to bi dovelo verovatno do mnogo većeg povećanja nivoa voda. Jedna od najkritičnijih tačaka na teritoriji gradske opštine Lazarevac je most na reci Turiji u centru mesne zajednice Junkovac. Nivo Turije bio je danas u porastu, a članovi Saveta mesne zajednice Junkovac spremni su i za najgori scenario. Svakodnevno smo, otkako je ovo stupilo na snagu za dežurstva, svakodnevno obilazimo, gledamo, od jutros je u porastu voda. Sad ne znam kako će se odvijati dalje ovo vremenski, ali ako najavljuju ove malo jače pljuskove,
Mnogo se plašim toga da će doći do izlivanja. Taj potez od Kosmaja i od Aranđelovca što vuče ove brdske slivove, to nam pojačava mnogo ovdje nivo. I onda, pošto i sami vidite, Turija mnogo zaravnjena, zarasla, zatrpana, tu bez otklanjanja, čišćenja, proširenja korita nema spas. Ovo bit će sreća samo ako se provučemo bez izlivanja. Jer ne bih želeo da se ponovi 14. da ponovo bude ovih 20 i nešto domaćinstava poplavljeno, da ne govorimo o njivama, o oranicama, livadama i zemljištu koje ljudi stvarno ne mogu posle da nadoknade te štete. I mislim, ne znam. Mi smo imali dosta tih sastanaka i sa opštinskim rukovodstvom, gdje su pokretane inicijative da se sazovu ti predstavnici i Kolubari i EPS-a i Srbija vode. Oni su svi bili voljni, međutim tu Srbije vode malo više zatežu. Ja otvoreno pričam, neću da mažem ni da lažem, da kažem pa ne može ovo, ono može to da se reši, ali izgleda da se čeka ponovo neka situacija, pa bi onda neko možda i progledao od tih ljudi iz Srbija voda da dođu da... Ali, kažem opet, ne bi želeo to zbog naroda. Kontaktirat ćemo krizni štab u opštini, vidjet ćemo te mehanizacije sa kopa opet iz Kolubare da dobijemo što su nam uvek izlazili u susret, ali mislim da će to biti možda i kasno ako se već počne izlivati. A sve zavisi od količine i situacije kako se bude odvijala. Ako bude, onda ćemo morati. Šta ćemo? Ići ćemo kao prošli put, što je evakuaciju ljudi da i stoke, to što može da se spašava, da se spašava. Ali mislim da, opet kažem, nadam se i verujemo, što kaže, svi molimo se sad samo Bogu da nam ublaži tu kišu. Ne treba nam baš toliko, ali sad kako će biti to, ni sami ne znam. Najave o padavinama od pre par dana se nisu obistinile, kažu iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda, i dodaju da su vodostaj i reka u manjem porastu, a ni opasnosti od bujičnih poplava za sada nema. Sudeći prema prognozama, sada nam predstoji stabilizacija vremena, ali uprkos tome štabovi za vanredne situacije bit će u pripravnosti do subote.